jednom koristim kao tablo, a drugi koristim za prezentacije i za zadatke, pa izgleda da je pošlo do neke kolizije zbog toga, i stvarno ne znam čemu je reč. Ali, ajde, vidjet ćemo u toku časa šta će da se desi. Pa da nastavimo. Vi molim vas da napišete i kažete koliko slučaj doći do nekih greška u našoj konekciji, ako slučajno ne čuje ili secke nešto ili tako nešto, stvarno ne znam možda zbog čega se ovo desilo. Sad evo 3-4 minuta pokušavam da opravim. Znači, za sad je sve u redu. Ili jeste? Jeste. Dobro. Ajde, ovako. Sad ću da podelim ovaj ekran na standardno. Okej. E, sad ovako. Jel vidite najpre moj ekran? Da. E, dobro. Znači, ja sam vam poslao od materijala prošle srede do četvrtog zadatka zajedno sa četvrtim zadatkom. Iako smo mi u suštini uradili do trećeg zadatka, međutim, ovaj četvrti zadatak je teorema 1.7. Tu teoremu 1.7 sam poslao na video snimcima i ona zapravo kazuje kada su, mislim, mi smo definisali šta je to povezan krak, šta su komponente povezanosti i tako dalje. Znači, ajde da se podsjetimo prvo ono osnovne definicije komponenti povezanosti. Znači, da bi krak bio povezan, odnosno ili da bi dva čvora bila u istoj komponenti povezanosti, znači mora da postoji, evo kao što vidite, put između njih. E sad, ono što je karakteristično i što je bitno i što sam crtao prošlog časa, to je da je povezanost grafova, u stvari relacija ekvivalencije, znači sve ovo podsjećam ono što smo pričali od prošlog časa, i svaka komponenta povezanosti je u stvari jedna klasa faktor skupa u odnosu na ovu relaciju povezanosti. Znači, ovde imamo, znači ovo je faktor skup, ovaj graf G1, što vidimo, to je jedan, tako, to je, znači, skup čvorova, ovih pet čvorova, pripadaju jednoj komponenti povezanosti, odnosno ovaj faktor skup nad a faktor, sjećate se šta je faktor skup iz diskretnih jedan? To je neki skup, pa ono kao podeljeno neka relacija. E, ovde je skup čvorova, taj skup koji je podeljen relacijom povezanost, evo ovde što je, ovde kako piše povezanost čvorova. Znači, povezanost čvorova, znači to je relacija ekvivalencije. Ovo sam Pa sam ovde, malo mi je ova podloga loša, zato ovakve stvari se dešavaju. Ok. Povezanost čvorova je relacija ekvivalencija, a skup čvorova je taj skup kojim se deli, znači koji taj relacija deli. I onda je sad taj skup čvorova ovde, kao što vidite, imamo pet čvora i svi pripadaju jednoj relaciji ekvivalencije, jednoj komponenti povezanosti, odnosno svaka dva su, jednoj klasi smo na te ekvivalencije, to je svaka dva čvora su u relaciji ekvivalencije povezanosti. Znači, tipa sad ovaj čvor, prvi i drugi, tako je u relaciji ekvivalencije povezanosti, zato što postoji direktna krajnja koja vezuje ta dva čvora. Pa sad, prvi i drugi, prvi i treći, prvi i četvrti, prvi i peti, drugi i treći, drugi i četvrti, drugi i peti, i tako dalje, do četvrtog, petog. Međutim, to ovde nije slučaj, zato što
Jedna klasa ekvivalencije, to smo rekli, ovaj jedan čvor, a druga klasa ekvivalencije ovih, mislim, po ovom primjeru G2, a druga klasa ekvivalencije je ovaj drugi skup. Znači, drugim rečima, ovaj graf G2 ima šest čvorova, ok, šest čvorova, jedna klasa ekvivalencije je ovaj jedan čvor, a ovih ostalih pet čvorova je druga klasa ekvivalencije. Kod grafa K5 nadvučeno, odnosno kod praznog grafa, svih ovih pet čvorova, tako, definišu jednu klasu ekvivalencije povezanosti, jer svaki čvor je povezan sa samim sobom. A šta važi za klase ekvivalencije? Za klase ekvivalencije važi da znači svaka dva elementa koji su različitim klasama ekvivalencije, one nisu u relaciji, u toj relaciji koja je ekvivalencija. Što znači da u ovom slučaju, u ovom primjeru G2 i u ovom primjeru K5 naključeno, šta imamo? Imamo da ovaj čvor, ovde prvi čvor, nije u klasi ekvivalencije, nije u relaciji, izvinite, ekvivalencije povezanost sa ovim ostalim čvorovima ovde. Zašto? Šta je u relaciji ekvivalencije povezanost? Pa da postoji put. Pa naravno da nije. E sad, zašto nije? Pa zato što ne postoji ni jedna ivica i samim tim ne postoji ni jedan put. Tako. Znači, ovaj čvor V1 nije povezan ni sa jednom ivicom. Ne postoji ni jedna ivica koja povezuje V1 sa V2, sa V3, sa V4, sa V5, sa V6, i samim tim što ne postoji ni jedna ivica, time ne postoji ni put od tog čvora V1 do ostalih čvorova V2, V3, V4, V5. Isto važi i sa K5 nadvučen. Znači, prvi čvor nije u vezi sa ostalim čvorima, drugi čvor nije u vezi sa ostalim čvorima, treći čvor nije u vezi sa ostalim čvorima. Znači, čim ne postoji veza, znači čim ne postoji jedna ivica, ne postoji ni put. I samim tim, znači, svaki čvor je jedinstvena klasa ekvivalencije. I to smo rekli, to smo nazivali komponentama povezanosti. Evo ovde postoji, znači komponenta povezanosti je u stvari isto što i klasa ekvivalencije, a ekvivalencija je povezanost. Ekvivalencija, odnosno relacija, tako ona se naziva povezanost. Je li ok to? Ovo je samo podsjetnik od prošlog časa. Je li nekom da ovde nešto nije jasno vezano za ovo? Jel me čujete uopšte prvo? Čujemo jasno. Dobro, bitno da vam je jasno čujete. Dobro, ok. Ajde sad ovako da vidimo. Znači šta smo radili? Graf je povezan, može, ako postoji u stvari jedna komponenta povezanosti. To smo malo pre videli na ovom primjeru 1. Tako. E sad vidite ovu teoremu 1.7 koju sam ja dao, ona je laka za dokaz, međutim, vidite, dokaz je trivialan, na snimcima imate taj dokaz i ne bih nešto posebno da ga ponavljam. Znači baš trivialan dokaz, znači ovo možete i sami da kažete, čak i da ne gledate ovaj dokaz koji sam napisao i čak i da ne slušate ono što sam vam dao na snimcima. Znači veoma jedno intuitivno tvrđenje. Šta kaže to intuitivno tvrđenje? Kaže sledeće. Kaže, ako je graf G povezan, znači graf G je povezan ako je samo ako, kako god da razbijemo skup čvorova, znači kako god da razbijemo skup čvorova, ja sam razbijem skup čvorova na, jel vidite da mi je kursor mišljen, na ovo V1, to mi je, tu su mi neki čvorovi, a ostali čvorovi su mi u V2. I on kaže, znači, to je razbijanje skupa čvorova. Šta to znači razbijanje? Pa to i znate za taj pojam iz diskretnih jedan i iz drugih možda predmeta. Znači, ako podelite neki skup na dva podskupa, čije je unija baš upravo taj skup, ali oni nemaju međusobno
znači međusobno su ta dva disjunktna skupa. Znači, u V1 su svi čvorovi, u V2 su... U V1 unija V2 su svi čvorovi od V od G, ali sa druge strane V1 presek V2 je prazan skup, odnosno nema zajedničih čvorova. Okay. I sad šta je mnogo tu bitno? Ako je graf povezan, onda sigurno postoji neka grana koja povezuje ta dva skupa. To se zove V1, V2, povezivanje, vidite, stavlja se ovako u uglasnim zagradama. I drugim rečima, neka dva čvora su povezana, pričemu je prvi iz V1, a drugi je iz V2. Je logično. I važi obratno, znači ako povežemo, ako razbijemo za figuru ovaj skup V na V1 i V2, onda sigurno će uvek postojati neka grana. I to je negde i logično. Mislim, pa kako ne bi smelo tu da postoji, zamislite da stvarno ne postoji grana između bilo koje dva čvora, znači ovde sve da je prazno. Pa onda bi ovde prosto V1 i V2 bile dve komponente povezane, jer tako, ne bi ni postojio put, samim tim što ne postoji grana, ne bi ni postojio put. Šta je ovde poenta u stvari kod ma koliko je to intuitivno jasno, ma koliko je to, da kažemo, logično ovo što pričam. Pazite, znači ako definišete klase ekvivalencije, odnosno komponente povezanosti, kao skupove čvorova gde svaka dva čvora su povezane nekim putem, šta odatle sledi? Odatle sledi, na primer, da između ove komponente povezanosti, ovog prvog čvora i ovog drugog čvora ne postoji put. Ne postoji put. A da li ne postoji ni grana? Ne postoji grana, pri čemu je ovo čvor iz jedne komponente povezanosti i ovo neki čvor iz druge komponente povezanosti. Ovo teorema nam u stvari kaže da mora da postoji bar jedna grana. Znači, ako imate ovde ako imate ovako, ovde neki opšti slučaj, ovo su, ovako malo mi se ovo zabagovalo, znači ovo su malo specijalni slučajevi, primjeri, ali ako imate ovde neki opšti slučaj, znači ova teorema nam kaže da, drugim rečima, ako bi ovde kraj bio povezan, ovde mora da postoji bar jedna grana, odnosno ako negiramo, znači kad je graf nepovezan, pa onda neće postojati ni jedna V1, V2 grana. Znači to nam u stvari kaže ova teorema. Da se pitanje povezanosti, odnosno komponenti povezanosti, svodi na pitanje eksistencije ovih V1, V grana. Odnosno ne postoji V1, V2 grana. Znači ako postoji nekako razbijenje grafa G, drugim rečima, šta kaže ovo teorema, ako postoji nekako razbijanje grafa G na čvorove V1, čvorove V2, tako da ne postoji grana, nijedna grana ne postoji između ova dva skupa čvorova, onda je taj graf nepovezan. Vidite, mislim, koliko god je ova trivialna teorema i trivialno da se dokazuje, i negde vam je logična i negde vam je intuitivna, vidjet ćete da u nekim zadacima moramo da je koristimo. Zato što svodimo pitanje povezanosti, odnosno nepovezanosti grafa na granu, ne na put između dva čvora, nego na jednu granu. Razumete o čemu pričam? Znači, svodimo na pitanje toga da li su neka dva čvora povezana direktno granom, a ne putem. Znači, idemo na specijalni slučaj koji je operativniji i koji je lakši. Da li me razumete šta je poenta ove teoreme? Je li okej? Okej.
Ako ima nešto, neko da pita nešto, nek se javi. Nek se javi ovako usmeno ili ovako eventualno u četu. Ja nešto sve manje manje gledam ovaj četu. Ok, dobro. E, to je to. Što se tiče dela pod A, on je u vezi sa ovim delom pod B, zato što mora da vidite što kaže pod B. Znači, mora da postoji UV grana. To znači da ne možete da imate jedan čvor, fiksirani čvor U, koji je i u jednoj i u drugoj ovoj, kako se zove, znači šta ovde kaže, ne, izvinite, ne pod A, nego ovo pod B. Kaže, dokazati je svaki čvor pripada tačno jednoj komponenti povezanosti, pa mora da pripada tačno jednoj komponenti povezanosti zbog ovog pod B. A možete da koristite i ovo pod A. Znači, čisto sam dao još jedan način koji je poprilično, daje jednu malo drugačiju karakterizaciju kad je graf povezan. Znači, ako fiksiramo neki čvor, znači dovoljno jedan čvor da fiksiramo i da kažemo, ok, postoje putevi od tog čvora do svih ostalih čvorova, onda je tako graf, kao što vidite ovde, stoji povezan. Znači, uzeo sam proizvodno čvor, bukvalno proizvodno. Znači, ako umim da dokažem za jedan čvor, da postoje putevi do svih ostalih čvorova, to je ok, tu je kraj priče. Tako da možete, to je jedna karakterizacija povezanosti, ovo je druga karakterizacija preko grana. I sad možete da koristite i A i B, da biste pokazali, odgovorili na ovo, da kažemo, treće pitanje. Ja nisam odgovorio namerno, ali vam ostavljam, znači, da pokažete, odnosno B. Jel ok? Do sad, šta sam rekao? Jeste. Ok, dobro. E, ajmo sad na jedan zadatak ovako, znači ovo je malo obnavljanje onoga što smo pričali na prošlom času i utvrđivanje. Ajmo sad ovako jedan zadatak koji je bio, kao što vidite, januara meseca 2019. godine. Kaže, da li svaki 10 regularni graf sa 21 čvorom povezan? A šta mislite, kako bi mogli ovo da pokažem? Znači, u pitanju je 10 regularni graf sa 21 čvorom, da li mora biti povezan? Znači, ajde, šta bi se desilo ukoliko nije povezan? Da li ima? Radili smo sada na vežbama, čak i u opštenju, N i 1 sa 2. E, pa dobro biste radili, dobro, nisam ispratio te zadnje vežbe, ok, onda nećemo ništa, znači, prosto, onda ćemo se ovde prećemo preko njega, ako bi bio nepovezan, onda bi imao sigurno makar dve komponente povezanosti, pošto je 10 regularan, znači on nema veze sa ostalim čvorovima iz drugog skupa, iz druge komponente povezanosti, nego samo u okviru te komponente povezanosti. Dakle, svi susedi su mu u okviru te jedne komponente povezanosti, što znači da bilo koji čvor u toj komponenti povezanosti bi bio povezan sa 10 čvorom, što znači da u toj komponenti povezanosti imamo 11 čvora. Pošto imamo makar dve komponente povezanosti, 2 puta po 11, 20, znači makar 22 čvora, što nije isključeno. Dobro, znači ovo je ovakav zadatak je bio 2019. godine, znači to je ono što ja zovem pitalica zadatak. Znači ovako kraći zadaci koji se, gde na osnovu definicije, znači bez nikakvog dokazivanja ili tako nešto, znači na osnovu definicije samo treba da odgovorite da li nešto važi ili ne važi. Znači to su te takozvane pitalice. E sad, mogu da budu lakše, mogu da budu teže, pitalice, ovo je jedna posrednja
osobne pitalice, ima pet ovakve pitalice na testu. Dobro. A to je to. Ajde, kažemo, ko, ste radili ovaj sad šesti svetak, ako u grafu, kaže, postoje dva čvora neprijednog stepena, onda postoji put u grafu kojim su oni povezani. Taj niste radili. Dobro. Pa dobro, jel... Mislim, ja sam namjerno dao ovaj zadatak, šesti, da bi, ovaj, ajde malo, znači, da kažemo neka, da li uočavate neku sličnost sa petim zadatkom? Rekao sam pa u principu možda sličan pristup, dakle da pretpostavimo da oni nisu povezani, odnosno da pripadaju različitim komponentama povezanosti. Dobro, i šta onda? I onda ćemo da vidimo da kod je suma stepena u tim komponentama povezanosti neparna. Halo. Ja slabo, znači suma komponenta na povezano, suma stepena u tim komponentama da je neparna, to si rekao dalje? Pa da, i onda to ne može, pošto imamo onu teoremu da suma stepena mora da bude paran broj, jer je to dvostruki broj grana ovaj u grafu. Da, ok, znači to je otprilike taj pristup, znači potpuno isti pristup kao ovaj, samo što ja ne bih išao na tu teoremu, nego bih išao na posledicu, znači pozivite se na posledicu, da vam ja pokažu, ovo kaže, broj čvorova neparnog stepena svakog grafa je paran. Znači, to je ta posledica o kojoj ti zapravo pričaš. Znači, ajde da se vratimo na zadatak, znači potpuno ista ideja, dakle, kao i ovaj prethodni zadatak, zato sam ga i dao namerno. Znači, ako bi, znači, ako pretpostavimo suprotno, to je potpuno isti pristup kao i peti zadatak, da pretpostavimo suprotno, da ova dva čvora, znači, nisu povezana ni jednim, znači da ne postoji put, znači to bi drugim rečima značilo da je ovaj grad, znači, ne povezan, tako, pošto ne postoji put između ova dva čvora, to je red. A sad, ajde što ne postoji put između ova dva čvora, pa možemo da kažemo da je ovaj graf povezan, nego ova dva čvora sigurno moraju da budu u različitim komponentama nepovezanci. Jer ako bi ta dva čvora, koja su neparnog stepena, bila u istoj komponenti povezanosti, onda bi sigurno postojao put, tako, po definiciji komponente povezanosti, odnosno klase, po definiciji klase ove relacije povezanosti, kao što smo pričali. Znači, sigurno, znači prvo treba sigurno ovako da iskomentarišemo da ta dva stepena, ta dva čvora, neparnog stepena, znači U i V, tako da to zovemo, ajde, moraju da budu u različitim komponentama nepovezanosti. To je prvo što ovako moramo da zaključimo. Znači, ma koliko da su neke stvari intuitivne, moraju ovako lepo da se obrazlože. Znate da vas uvijek savjetujem oko toga na svakom času. Znači, koliko god da su trivialne, koliko god da se vidi nešto sa slike i tako dalje. Znači, prvo morate to da iskomentarišati. Da su U i V u različitim komponentama povezanosti. I sad kad su U i V u različitim komponentama povezanosti, onda su tačno, je li tako, ta dva čvora neparnog stepena, svi ostali su, znači, parnog stepena isto kao u ovom prethodnom zadatku. Znači, u prethodnom zadatku svi čvorovi su bili stepena 10, a ovde su svi čvorovi parni, sem ovaj jedan što je neparni.
i to je u jednoj komponenti povezanosti. Znači, a tu jednu komponentu povezanosti možemo da tretiramo kao povezani graf. E, taj povezani graf, to je recimo ovo ovde što vidite na slici, i šta se kaže ovde, broj čvorova neparnog stepena svakog grafa je par. Evo ovde, broj čvorova je 4, sva, koji su neparnog stepena, evo ovo ima stepen, V5 ima stepen 3, V4 ima stepen 3, V3 ima stepen 3, V1 ima stepen 3, i broj takvih čvorova je par 4. Znači, mora da bude par, a ovde u našem slučaju bi bio nepar, bi bio takav čvor, tačno jedan. Jedan nepara ne može, može dva nepara, može četiri nepara, može šest nepara, tako da jedan, tri, pet, tako da. Tako da je, znači ovo je nemoguće, s obzirom na posledicu, evo ja bi sam stavio jedan, jedan. Dobro, je ovo jasno? Da. Imaju li ostali nešto da dodaju? Dobro. Ako nemaju ostali da dodaju, hajde da imamo ovaj sledeći zadatak. Profesore, ja sam u mene ti imam ja nešto da pitam. Hajde, pitaj. Nisam vas baš dobro čuo, ali pa treba da ponovim. Mi zapravo postavimo suprotno, odnosno jeste, da ne postoji povezanost između dva čvora, između ta dva čvora koje su neparne. Jeste. I dobijemo zapravo kao dva grafa. Jeste. Pri čemu će u jednom u oba grafa da budu čvorovi, svi ostali da budu parnog stepena. I onda jeste, bi taj graf sve ukupno imao neparan broj, a morao bi da ima paran. Znači, taj graf bi se sastojao, znači taj jedan graf koji gledamo kao sa celinu ili tu jednu komponentu povezanosti koju gledamo kao celinu, znači u tom grafu su svi čvorovi parnog stepena, jer to je po definiciji problema, tako da kaže, postoji tačno dva čvora neparnog stepena, znači svi ostali su parnog stepena. Znači i sad ako vi gledate tu komponentu povezanosti, ti čvorovi su parnog stepena i jedan je neparnog stepena. I da, tačno, jedan je neparnog stepena, tako? Da, tako da bi zbir svih stepena bio na kraju neparan. Može i tako, to je rekao malo pre Marko Beše, a ovaj, ali je lepše da koristite ovu posledicu. Može tako, znači ova posledica ovde, posledica 1-1 je u stvari posledica te handshake lemma. Znači, ova posledica kaže da je broj čvorova neparnog stepena u grafu mora da bude paran. A kod nas nije paran, nego je neparan, zato što je to tačno. Tačno je, znači broj čvorova neparnog stepena može da bude 2, 4, 6, 8 i tako dalje, ali može da bude 1, 3, 5, 7 i tako dalje. A kod nas je 1, znači u tome je kontradikcija. Jesmo se razumeli? Da, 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 hvala. Nema ničemu, slobodno pitajte. Čak i podstičem da pitate. Dobro. Ajmo na sledeći zadatak, da vidimo malo sa putevima. Kaže ovako, i sa ciklusima, to smo radili prošlog časa, ali sad malo u drugom svetlu. Vidite ovaj zadatak, kaže, ako kaže graf, za graf G, važi da je delta od G veća od 1, onda G poseduje ciklus. Kako ćemo to? A šta ovo znači? To znači da u svakom grafu postoje bar, znači svaki čvor ima bar dva suseda. Ok. Svaki čvor ima bar dva suseda. Profesore, da li ćemo na osnovu
nekom prethodnom zadatku koji smo radili, rekao da graf postoji ciklus dužine barem delta plus 1 ciklus. I onda samo primjenom tog zadatka bi trebalo da je tačno. Pa dobro, ajde da ne radimo preko, znači sad se ti svi zadaci, znači jedan preko drugog mogu da budu rešeni. Znači, može... Završite prvo, pa ću ja. Aha, zato što znači svi ti zadaci, pazite ovako, jedan preko drugog mogu da budu rešeni. I onda, mislim, ajde da krenemo od nekih bazičnih stvari, mislim, ono, bukvalno da ga rešava od početka, eventualno da se upozovemo na neku teoremu. Znači, ovde nam je cilj da uvežbavamo, kako se zove, znači, odnosno, šta radimo ovde na času, mislim, šta radimo od teorije, znači ovo nam je baza, ovde možemo nešto da koristimo, što mislim ovde na ovim slajdima. Inače, mislim, svi ovi zadaci su poprilično vezani, da se razumemo. Zato ja te neke različite veze pokušavam, te različite konceptualne veze pokušavam da vam objasnim na različitim primjerima. Znači, koncepcijski, nije bitno samo kako da ga rešimo, nije bitno samo da rešimo zadatak, nego i kako da rešimo zadatak, ajde, početku da ga rešavamo. Neke zadatke koje su ono i tipizirane, recimo, kao taj zadatak, što je, konkretno, doduše poznat zadatak, ali tipizirana taj zadatak. Ajde da vidimo šta možemo iz teorije da izvučemo. Da bi rešili ovo zadatak. Kako od početka da bi rešili? A šta veće znači ovo delta g? Delta g je najmanji stepen u grafu, što znači da ako je najmanji stepen u grafu veći od 1, onda su i svi stepeni veći od grafu. Pazite, ovo je recimo zadatak. Možete da kažete ovako, čim su svi stepeni veći od 1 u grafu, znači svi stepeni su manji ili veći ili jednaki od 2, tako. I onda čim su svi stepeni veći ili jednaki od 2, kad saberete sve stepene u grafu, onda je broj grana sigurno veći ili jednak od n, tako, ako je n broj čvora. Znači, za prvi čvor 2, za drugi čvor 2, za nti čvor 2, ukupno 2n, to je dvostruki broj grana, 2n podeljeno sa 2 je, jel tako, e, broj grana. Znači, broj grana je veći ili jednak od 1. I ja onda mogu da kažem, pa ok, to je poznata činjenica, da čak je to i teorema, da ako imamo graf sa n čvorova i ako taj graf ima bar n grana, da sigurno posjeduje ciklus. Mogu i tako da ga mislim čak i mogu, ali ajde profilno, znači, da se ne pozivamo baš mnogo na zadatke i na teoreme, nego ajde da vidimo, da ga uradimo nekako, da kažemo, zdravorazumski, logično, nešto, šta bi mogli da uradimo, kako da dokažemo. Ako možemo da posmatramo najduže. Eto, možemo da posmatramo najduže kup u grafu, koji je od načina. Ali možemo možda nešto da kažemo, ajde, to je jedna ovako stvar koja se poprilično javlja i u teoremama i u zadacima. Ja ne znam, ovde ja sam koristio negde najduže kup u grafu. Ja sam vam davao to. Da, mislim da smo to prošlog ili prepošlog časa su koristili. Negde sam vam pričao o najdužem putu u grafu, ne znam ni ja. Nije ni važno. Znači, to je jedan od načina kako može da se uradi ovaj zadatak. Sad ću da vam kažem, da. Ja mislim da sam ga tako i zapisao. Tako, ajde da skiciramo to. Sad čekajte, da ne dođe do one mikrofoni. Pošto ću da se sad konektujem sa uređaja. Ok. Thank you.
Ok, jel vidite ovaj moj ekran? Da. E, dobro, ovo što ovo smo pisali na prošlom času. Ok. E, dobro. Znači, kažeš najveći put u graf, mislim najduži put u graf. Pazite, ovo je jedna ovako matematička ideja. A ne, ovo sam izabrao ovu. Ne, šta sam super kao. E, dobro. Znači, ovo je jedna, da kažemo, vrlo česta matematička ideja. Znači, kažemo ovako, postoji neki najduži put u grafu. Postoji neki najduži put. Tako. Mi smo računali, mi smo rekli šta je distanca u putu. Znači, što ne bi postojao i najduži od svih rastojanja u putevi. Znači, od svih distanci. Znači, pazite ovako, mi smo prošli put, evo ovde, sam pisao ovako neke D od U, V, D od U, W. Sad uzmite ovako, D od U 1 u 2, D od U 1 u 3, D od U 1 u 4 i tako dalje, D od U 2 u 3, D od U 2 u... do D od U K, D od U N minus 1 u N, je li tako? Znači, to su sve neki brojevi, ti brojevi su konačni, je li tako? Ja uzem najveći tip svih brojeva. To se inače zove radijus grafa, ali dobro, to nije toliko bitno. I postoji taj, znači, taj, uzem ta dva čvora, čije, dakle, rastojanje maksimalno u grafu. Znači, uzem ta dva čvora, to su neki čvori VI i VJ, nebitno, ajde ja mogu da ih stavim da su to V1 i VK, bez gubljenja opštosti, ono što se kaže. Znači, da li razumete zašto postoji uvek najduži put u grafu? Da. Jel ima neko nešto da pita po pitanju tog najdužeg puta u gradu? Znači, zašto postoji? Znači, uzem D od V1, V2, D od V1, V3 i tako dalje i tako dalje. Izlistam sve ove brojeve. Svi ovi brojevi su mi svi ovi brojevi su mi konačni, znači radimo sa konačnim grafovima, ovo je 1, ovo je 5, ovo je 7, ovo je 2, ovo je 3, i nađem maksimum svih tih brojeva, i onda samo ovako da crpam taj graf, ali tako, V1, recimo ako je V1, V2, ok. I sad, pazite, uvek radite, to smo rekli na prošlom času, znači uvek radite, kad imate ovakav maksimalni put u grafu, uvek radite sa krajevima ovih grafa. Sa krajevima ovih puta. Znači, uvek oni imaju tu neku specijalnu osobinu. Zašto? Jer ako bi ovaj VK ili V1, sve jedno, imao svog nekog suseda, ovako, koji je van ovih ovde suseda, znači evo ovde neka je VK minus 1, ovako ovde su tri tačkice. Ako bi imao nekog suseda koji je van ovih suseda, ajde ovako, njega ću stvari ovako crveno da ispiše, recimo nekog U, onda ovo više nije maksimalni put u grafu, postoji, vidite, veći put u grafu. Znači, to nije maksimalni put u grafu. E, i zato su interesantni ovi krajevi ovih čvorova. I ti krajevi tih čvorova sad najčešće imaju, ne najčešće, nego moraju da imaju, znači to je ono što je važno, da oni moraju da imaju susede među ovim ovde čvorovima koji se nalaze na putu. Ovim ovde čvorovima od V2 do VK-1. To je u stvari cela poenta. E sad, kod nas plus važi ono da je znači delta od G veći ili jednako od 2,
znači evo, ovdje da već ili jednako od 2, pošto je delta od s, znači već ili jednako od 2, znači d od v1 i d od vk su sigurno veći ili jednaki od 2, jel ok? Što znači da oni v1 i vk nemaju, da kažemo, te neke druge susede, osim ovi koji su poređeni na putu, znači nemaju te druge susede, znači oni imaju samo susede ovako, ovde, je li tako? Recimo tako, ne, imaju susede tu. Pa zar nismo onda napravili ciklus? V1, pa recimo ovaj neki sused ovde, ja sam slučajno stavio v kao minus 1, da bude vs. I onda sad dalje, vs, vs minus 1, vs minus 2, do v1. Znači tako, tu smo napravili ciklus. Svi čvorovi se tu, šta je ciklus? Ako se sećate, to je onaj put u kome su samo prvi i zadnji čvor međusobno jednaki, svi ostali su međusobno različiti. Zar nisu različiti, pošto je ovo ovde, bi, ovo od v1 do vs je podput puta v1 do vk, čim je podput puta od v1 do vk, onda je i sam put, i plus samo sam ga zatvorio ovde, znači jednom granom, i napravio sam ciklus. Je li to ok? Znači evo ga, ciklus ovde, i ovo imamo ovaj drugi ciklus ovde. Znači čak možemo da kažemo i da postoje dva ciklusa, sem ukoliko baš v1 i vk nisu ovako u vezi. Znači, ako tad u tom slučaju i ovo bio tad u tom slučaju, znači htio sam da kažem samo to, onda je vk sused od v1, znači vk je sused od v1 i takođe je v1 sused od vk. Tako, to je, ovo je ekvivalent. Ali dobro. Znači, možda čak u opštem slučaju, opet kažem, čak imamo dva ciklusa, ne taj jedan ciklus. Znači, tu sad može i da se malo proširi zadatak i da se malo zakomplikuje, da se vidi tačno kad ima dva ciklusa i kad ima jedan ciklus i tako dalje, tako dalje. Može sad tu taj zadatak da se zakomplikuje. E sad, znači, zamislite da nismo videli ovu ideju. Prvo da pitam imali pitanje oko ovoga. Prvo to da pitam. Da li me čujete? Nije možda, da smo se nešto izgubili. Ne, čujemo. E, dobro. Ako nema pitanja, ajde, možemo li ovaj zadatak još prostije da uradimo? Znači, zamislite da da ne znamo, znači ovu priču o tom maksimalnom putu. Znači, da nismo toliko matematički vični i da prosto sad jednostavno nismo videli ove ideje. Znači, jedna ideja, da kažem, generalna, koja se javlja u ovim zadacima je taj maksimalni put. Javlja se i u teoremama i u zadacima i tako dalje. Koristiti taj maksimalni put, znači to je skroz ok ideja. Može li ovo nekako još prostije da se uradi? Pazite, zadatak kaže da svaki, ajde da ponovimo, da svaki čvor d od vi, jel tako, je veći ili jednako 2, i onda treba odatak da se dokaže da postoji ciklus u grafu g. Ajmo ovako, mislim, ne znam, kako bi neki, evo, lupom, osnovac razmišljao. Znači, on bi krenuo ovako, od nekog proizvodnog čvora, i rekao bi, ok, taj čvor je, jel tako, vezan bar sa jednim čvorom. Ovaj čvor ovde, V2, je vezan, jel tako, znači, pošto mu je stepen, jel tako, veći je jednak od 2 sa prethodnim, vezan je sa nekim V3. Ovaj V3, on ako je vezan sa V1,
jel tako, onda pravimo ciklus. Znači kraj zadatka. Znači on sigurno je vezan sa V4. Znači pretpostavimo da nemamo ciklus, tako. Onda ovaj V4, ako je vezan sa V2 ili sa V1, sa V3 je već vezan, tako već je u vezi. Znači, ako bi bio vezan sa V1 ili sa V2, pravi ciklus, onda bi bio čuo V5. I ovaj ovakav proces, tako, ako pretpostavimo, znači da ne postoji ciklus, šta nam kaže u stvari ovaj proces ovdje? Ovaj proces nam u stvari kaže da mi moramo jednog trenutka da zaustavimo ovu priču do nekog čvora VK. Jer tako, mi stalno gledamo da ne napravimo ciklus, to jest da ne vezujemo sa ovim prethodnim čvorovima, i pošto ne smemo ni sa jednim da vežemo, ako bi vezali sa nekim od ovih prethodnih, bar sa jednim, pravimo ciklus obvezno. I onda mi stalno produžujemo ovu priču, a moramo jednog trenutka da stanemo. Zašto? Zato što imamo konačan broj čvorova u grafu. Broj čvorova u grafu nam je neko n. Znači, maksimalno možemo da idemo s ovom pričom do nekog n. Znači, stajemo sigurno jednog trenutka kad je k manje ili jednako od n. Tako. Drugim rečima, ako stanemo tu, znači ne možemo više, znači nema više ovako ovo nadalje, pa da idemo u vk plus 1, znači to ne postoji. Pošto ne postoji ovako da idemo u VK plus 1, znači moramo jednog trenutka, a ovaj VK, njegov stepen je, jel tako, znači on je ovdje vezan za VK minus 1, njegov stepen je veći ili jednog od 2, on mora ipak da je vezan sa nekim prethodnim i eto ga ovaj, kako se zove, ciklus. Znači evo ga ciklus V3, V4, V5, do VK, pa V3. Znači, eto ga ciklus. Tako, znači, ovo, šta smo mi ovde napravili od V1 do VK? Pa mi smo napravili najduži put u grafu. Znači, V1, VK, nam je u stvari onaj najduži maksimalni put u grafu. Ali vidite, to je, ovo je ovako izmišljeno neko kad ne znam ideju. Međutim, kad znamo ideju, onda odmah kažemo maksimalni put u grafu. Ali, evo, recimo, neki osnovac, kad ne bi znao ideju, on bi ovako, on tako, rešavao se. E šta je sad, u stvari, mislim, da li je jasno šta sam pričao? Jeste. Jel, ima neko što da pita, mislim, evo, jasno ovo, da kažemo, po znacima navoda, osnovačka ideja, kako sam ju upravo prozvao. Da li neko nije jasno? Mislim, nemojte sad, zato što mi je prozvao osnovačkom, da ovo a priori ispada da morate da znate. To mi je... Mislim je zbog toga, nego sam se prosto stavio u kožu nekog osnovica i to. Kako bi on možda rešavao ovaj zadatak, jer ovo zaista može ovako da se preformuliše ovaj zadatak i da izgleda kao neki logičko kombinatorni zadatak, da su ovo neki ljudi u nekoj grupi, da postoje poznanstvo i tako dalje. Ok, ako nema ništa niko da kaže, ok, 6 i 10 je, odužio sam jednu, 5 minuta sa časom, jer sam 5 minuta i kasnio, ništa, nastavit ćemo još par komentara da dam u vezi ovog zadatka. Nastavit ćemo za jednu 10 minuta, ako vam je ok. Ok, ako ima nešto, pitajte na sledeću času. Čujemo se onda.
Dobro, da li se čujemo? Halo? Da li imamo problema? Dobro. Ja vas, mislim, čujem. Ok. Ja sad, ja bih da nastavimo sa ovim prethodnim zadatkom. Samo mislim par komentara još da dodam. Evo tu vidimo, ovdje smo stali, je li tako? Imamo, e sad ovako, vidite, ja sam išao stalno ovdje, kako sam nazvao ovaj metod, osnovački metod, da, to je ovo da sam od V1 išao ka V2, od V2 V3, pa sam onda gledao da li imam neku povratnu ivicu nazad i tako dalje i tako dalje, i napravio sam ovaj maksimalni put ovdje što sam pisao V1 VK. U suštini ovo je samo specijalni slučaj, znači taj maksimalni put je specijalni slučaj obilaska grafa u dubinu. Znači kad imate neki graf, vrlo često možete pričali o obilasku grafa u širinu, znači rekli smo da se to zove BFS. Ako se sećate, koristili smo BFS metod, znači breadth first search metod, onog trenutka kada smo objašnjavali kapitale ekonomika, kad graf girano, međutim girano ne možete da koristite ovaj opisani depth first search, znači obilazak grafa u dubinu. Znači krenete od bilo kog čvora i tražite njegov sused, i to je čvor V1, pa onda krenemo sused ovog suseda koji nije obiđen, znači jedini obiđen sused od V1 je ovaj prethodni U ovde, što smo ga već, odakle smo startovali, pa sad tražimo susede, jedan od suseda od V2 koji nije obiđen, to je ovaj V1, znači idemo u V3 i tako dalje i tako dalje, znači stalno tražimo nove susede od tekućeg obiđenog čvora. Onog trenutka kad više ne postoje ti susedi, znači kad ne postoje susedi, zamislite ovako, sad smo došli do ovog VK i sad ovaj već nema susede, svi ostali su mu obiđeni. Svi ostali susedi od VK su obiđeni, na primjer, to su ovi V3, neki od ovih U, V1, V2, V3, VK, -1. Znači, on ili nema više suseda, ili mu se susedi nalaze ovde. E, onda, vidite, takav obilazak je pogodan za formiranje ovih kontura. Znači, stalno, zašto se kaže da se ide u dubinu, ovo D, to je ovo D. Zašto je pogodno? Pa vidite, mi stalno tražimo jedan, znači nove i nove susede, ne tražimo sve susede od čvora ovde u prvom koraku. Znači ne tražimo sve susede od čvora ovde, ne tražimo sve susede od čvora V1, nego dovoljno samo jedan da nađemo. I onda tako idemo sve dublje i dublje po ovim nivoima u grafu i onda dođemo do nekog čvora VK. Mi smo napravili ovde u stvari najduži put od čvora U do čvora VK. Kako dalje ovaj algoritam ide? Dalje ide algoritam tako što, mislim, mi za ovaj zadatak, za maksimalni put u grafu koristimo samo ovaj prvi deo algoritma. E sad, drugi deo algoritma bi išao, sad ako bi ovde došli, znači prethodni čvor bi bio neki VK-1, pa, znači, ako smo njega obišli, pa smo obišli VK, nemamo gde više, nemamo suseda od VK, ili su obiđeni, ili prosto nema drugih suseda, onda se vraćamo na VK-1 i onda tražimo, znači, njegove susede.
Znači, vidite sad u drugom pravcu ide algoritam u dubinu i tako dalje. Tako da je ovo, tako da je DHS u stvari metod po kome mi idemo, prolazimo, jel tako, kroz graf i u stvari tražimo taj, da kažemo, maksimalni put u ovom zadatku. Znači, samo mi ovaj DHS nećemo nešto preterano da koristimo, koristit ćemo ga samo u kontekstu ovog maksimalnog puta. Dakle, kad imate znači, neki zadatak i onda vidite da možete, da vam je dovoljno da odaberete samo neki, samo neki od susjeda, da krenete od nekog susjeda i onda tražite, ne obilazite sve susjede, dovoljno je samo neki od susjeda, kao ovo što smo mi znači, iz V1 u V2 sam išao, dovoljno mi je 1 da imam takav, pa iz V2 u V3, pa iz V3 u V4 i tako dalje. Znajte da je to u stvari, da vi u stvari idete po tom nekom maksimalnom putu u grafu. Znači, da li u grafu, da li od tog tvora, da li i tako dalje. Znači, prosto to je to je ideja, znači prosto da znate da ta ideja maksimalnog puta proističe iz tog DPS algoritma. Taj DPS algoritm ćete raditi sledeće godine malo dublje iz dizajna i iz algoritma predmeta. Ovde sam samo hteo da vam kažem da, da povežem taj, taj pristup sa ovim maksimalnim putem u grafu. Dobro, ima li pitanje ovde? Dobro, ko? Jel me čujete uopšte? Da. Dobro. Ok, ako nema pitanja, sledeći zadatak, sada ću ja ovdje da pričam ove zadatke. Sada imam zadatak, znači ovaj zadatak sam vam uradio pomoću maksimalnog puta u grafu, nisam mnogo hteo da komplikujem ove neka druga rešenja. Znači, prosto zato se algoritam da sam ovako uzgled pomenuo. Znači, ima možda neki zadatak koji baš koristi do kraja DPS, ali ne, kako ja znam, ne mogu da se sad setim tog primjera da sam radio, a da može na drugi način da se uradi, da sam put. Nije važno. Ajde ovako, zadatak, evo sad, jedan kaže pokazati da dva maksimalna puta u povezanom grafu, pazite u povezanom grafu, ne mogu biti čvorni disjunkt. Znači, ovo je već bio ovaj zadatak, znači pričamo o maksimalnim putevima. To, smo rekli da je maksimalni put, koristili smo u prethodnom zadatku. Pazite, u pitanju je povezan graf, naravno da u nepovezanom grafu, ako imate dve komponente povezanosti, da mogu i naravno da su ta dva puta mislim čvorno disjunk. Znači oni su generalno disjunk, pa su i čvorno disjunk. Znači, ako imamo dve komponente povezanosti i ovde imamo dva maksimalna puta, pa naravno da su oni čvorni disjunk, znači imamo povezani graf. Međutim, ako je graf povezan, ako je graf povezan, znači imamo ovako dva grafa, ne mogu da se ovako bar u jednoj tački ne klopi, u nekoj tački V i to je u nekom čvoru V i. Je li ovo okej? Da. Dobro, jasno postavljam se da. Znači, da li ima neku ideju? Znači, imamo ovako, pretpostavimo, znači, ponovno pretpostavimo suprotno.
znači da postoje neka dva grafa, dva, izvinite, puta, znači recimo putevi V1 do VK i put U1 do UK, to su dva, da kažemo, maksimalna puta u grafu i da su oni čvorni visoki, je li tako? Znači svi ovi čvorovi od V1 do VK i ovi čvorovi od U1 do UK su međusobno različiti. Znači nema istih čvorova. Znači svako VI i VJ su različiti, UI i UJ su različiti i VI je različito od UJ. Znači svi su međusobno različiti. Kako ti ovo mogu da pokažem? Možemo da nađemo duži put od ova dva. Kako ćemo da nađemo duži put? A, dakle, pošto je graf povezan, postoji sigurno put između bilo koje dva čvora koje su na ova dva puta. Dobro. I onda, dakle, ja rećemo posle između V1 i U1 put. Između koje, samo nisam te čuo, između koje dva čvora uzimaš put? Na primjer V1 i U1. Dobro, ok. Ovaj, i? Znači između, evo ja ću, kako ti pričaš, ja ću tako da obrežam. Znači između V1 i U1. On potencijalno možda obuhvata, znači put između njih potencijalno možda obuhvata još neki čvorova iz ovih maksimalnih puteva. Dobro, ajde da to skiciramo ovako, recimo. Da, znači to je neka uključenje, isključenje u put, ovaj, možemo značimo sve i joti ili tako nešto. Ovako. Ali ono što, ali ono što je važno da uočimo bilo koji takozvano prelaz između ova dva naša maksimalna puta. I onda, evo recimo, znači koji to... Koji prelaz? A sad ih ima više ovde, znači praktično da. Bilo koji prelaz između jednog puta u drugi. I onda, znači, ono što je važno jeste da svaki od tih Na što znači prelaz, kako ćemo to da definišemo? Put koji se drži samo čvorove koji nisu između ova dva puta. Znamo da taj postoji. Pa znamo zato što je graf povezan. Dakle, rećemo, evo, između V1 i U1 ne postoji takav, ali mi možemo da kratimo sa početka i sa kraja niza do trenutka kad će to da važi. Kako da kratimo? Pa da, znači posmatramo put između V1 i U1. Dobro. I dakle, ako je sledeći, znači sad krenemo od V1, ako je sledeći takođe neki od V čvorova, mi možemo da ignorišemo ovaj V1 i onda posmatramo put od V2, na primjer, do U1. I tako, znači s obe strane. Znači ovako, odavde da krenemo. Znači, sledeći je, znači, ako hoćeš da posmatramo put između V1 i U1, međutim sad, pošto ovde ponovo stižemo do nekog čvora koji je, znači kretimo se ovako V1 do U1, znači ovom crvenom linijom, je li tako? E sad, onda, znači, ova prvi deo ove crvene linije, ajde ja ću da označim to ljubičasto, evo, taj prvi deo crvene linije, on se ne nalazi na putu, znači ovaj prvi put, ajde da ga označimo sa P1, ovaj drugi put da označimo sa P2. Da. I sad ovo ljubičasto ovde što sam označio, to su neki čvorovi koji se ne nalaze u V1, na P1, izvinite. I onda sad umesto, pošto se oni ne nalaze na P1, mi sad šta, gledamo, ovo je neki, ajde da ga nazovem V2, znači gledamo sad put između V2 i U1, tako? Da. Ne znam da se pojavilo ovo V2 što sam napisao. Evo, sad se pojavilo V2.
dalje i onda šta radimo? I onda dakle tim postupkom definitivno možemo... A kojim postupkom? A, sad... Nisam razumio do kraja postupak, pošto nisam samo rekao da sam vredio. Sad posmatramo 2-2 do U1 put i opet ako je sad sve izvizu 3, ponovo posmatramo 2-3 do U1. Aha. I onda će znači, u jednom trenutku postojati put od VI do nekog U-a. Znači, ti hoćeš u stvari meni da kažeš da mi posmatramo poslednje V, znači poslednji čvor na ovom putu, ako ovaj crveni put označimo sa P. Znači, ti hoćeš da kažeš da mi u stvari posmatramo poslednji V čvor na tom putu koji se nalazi na P. Tako je. Znači, drugim rečima, ja sad uzem ovaj čvor ovde, VI. Znači, šta ima da kratimo? Znači, samo idem, znači idem po ovom P, dobro, ok, imam V2, imam ovde još neki V-ovi, ovde, znači, ovde idem, aha, ovde mi je još jedan V, pa sad idu ovde neki U-ovi, pa ovde idu neki neutralni, pa ponovo V. To je ovaj ovde, znači ovaj ovde V, pa sad idu neki dalje neki neutralni, pa ide ovaj ovde U, pa ide ovaj ovde U, pa ovaj, konačno dolazim do ovog VI, to je poslednji V koji mi se pojavljao na ovom putu, znači taj mi treba, tako, to je poslednji V koji se nalazi na tom putu. Ok. I onda on, dakle, gledamo do kog prvog U-a će onda dođe, neće nužno prvo do U1 da dođe, dakle može. Neće, da. Evo, to može. Znači, to je, znači, mi na putu P tražimo maksimalni indeks, znači tražimo maksimalni indeks na tom putu, tako da taj čvor, da ga nazovemo W, znači maksimalni indeks, ajde da kažemo I, tako da taj čvor VI se nalazi na putu P1. Znači, ako su ovo čvorovi, na primjer, W1, pa sad W2, W i tako dalje, ovo je neki poslednji WS, mi tražimo najveći indeks I, znači najveći indeks I, tako da taj WI se nalazi na putu P1. Mi tražimo odmah sledeći indeks VJ, zapravo J indeks mi je veći od I, znači trogo veći od I, ali s druge strane minimalni indeks J, tako da se VJ nalazi na P. Znači tako možemo na P2. Znači tražimo ovaj maksimalni, znači poslednji na ovom putu. Ajde, to maksimalni možemo da zamenimo sa poslednji na putu. Znači tražimo poslednji na ovom putu P, znači to je ovaj naš ovde, to je ovaj naš ovde, izvinite, ovaj naš ovde, to je naše to WVI i tražimo odmah sledeći indeks WVJ, u ovom slučaju J je jednako S, WVJ je jednako S, tako da je J veće od I, i nalazi se na ovom putu P2. I onda šta smo obezbedili? Obezbedili smo da svi su ovde međusobno, znači i ovi ovde. Ovim odabirom smo odabrali sigurno, obezbedili sigurno, izvinite, ne odabrali, nego obezbedili sigurno, znači ovi ovde se niti nalaze na putu P1, niti se nalaze na putu P2. Zašto se nalaze na P1? Pa zato što je ovaj posle. Zato što je ovaj ovde posle.
A zašto se ne nalazi na P2? Pa zato što je ovaj prvi nakon tog. Zato što je ovaj ovde prvi nakon tog. Tako da ovi ovde elementi, znači ovi ovde svi čvorovi, niti se nalazi na P1, niti se nalazi na P2. Znači ovo je definitivno nekakav put. Znači to je nekakav put P3. Definitivno. Što znači, ajde da se vratimo. Znači ovo je dokaz da sigurno postoji put između, znači ako je ovo put P1, u stvari ja sam ga crnom crtao, ajde, dobro, ajde, pisat ću. Znači, imamo put P1, imamo put P2, možemo tako u pročinu da crtamo, i imamo ovaj put ovako, P3, i sigurno znamo da su svi ovi ovde čvorovi, niti se nalaze na P3, niti se nalaze na P1, niti se nalaze na P2. Znači sigurno možemo tako da odabiramo. I onda šta imamo? Sad, znači kad posmatramo ovaj gore narandžas čvor, barem jedno, to je tačno jedno rastojanje do krajeva njegovog puta je veće od polovine, od K pola, gornji ceo deo. Pa da, može da bude tačno na pola. I ovo za ovaj dole čvor isto to tako važi. I onda možemo posmatramo tu putanju koja će bude barem dva puta ceo deo, gornji ceo deo od K pola, pa plus ovaj barem jedan put između njih koji je P3. Dobro, mislim, ok, da ne komplikujemo sad sa tolikim matematičkim nezapisivanjem to ceo dva pola, prosto uzmemo ovde duži put u ovom našem, znači uzmemo, ako ovaj čvor ovde, vidite, ovaj što sam zadebljao, ako taj čvor, on sigurno, ovaj, kako, deli ovaj put na dva neka dela, uzmemo duži deo, ako postoji uopšte duži deo, ako ne, onda je tačno na polovini. Znači, ovde je ovaj deo je sigurno veći ili jednak od n pol, kako sam ja nacrtao. Znači, ovaj mi je ovaj deo, tu, taj tu deo, je sigurno veći ili jednak od n pol, kako sam crtao to. Ne, od n pola, nego koliki su nam putevi bili? K pola. Znači, ovaj ovde put je sigurno veći od k pola. Takođe i ovaj ovde put je sigurno veći ili jednak od k pola. E, i imamo plus ovu jednu ivicu. Tako da je sigurno ovaj put sad, novi put, ja ću ljubičasto da ga označim, ovaj ovde put. Znači, taj ljubičasti put je znači veći ili jednak od 2 puta k pola plus 1. A to je jednako k plus 1. Znači, ispalo je da smo našli veći put. Tako, uzmemo uvek da se obezbedimo veći deo od jednog puta, uzmemo veći deo od drugog puta i dodamo još jednu ivicu i to je k plus 1. Znači, ovo bi bio neki put. Dobro, ovaj crveni put, da, označio sam sad P3, da. Znači, ovaj neki, ljubičasti put bi bio neki P4, čije bi dužina bila, znači, sigurno veća strogo i od P1 i od P2. Dobro, da li ima nekih pitanja? Dobro, ako nema pitanja,
ajde da vidimo neki sledeći zadatak. Ajmo ovako, to je bio osmi zadatak, deveti zadatak. Što se tiče ovog devetog zadatka, ja bih vam prepustio da sami pogledate, znači ne oslanja se nešto direktno na teoriju, više neko obnavljanje bipartitnih grafova i isto i deseti zadatak. Tako da ne bih nešto tu posebno objašnjavao, znači za deveti zadatak imate, mislim, mi smo još na, čini mi se, negde prvom času tamo, prve nedelje, radili deveti, neke slične zadatke za bipartitne grafove, tako da deveti i deseti vam ostavljam sami da... E sad ovako, znači imamo ovaj jedanesti, kaže da li je put bipartitan graf? Pa jesu. Dobro, na osnovu čega možemo to... Pa, ako ih indeksujemo, indeksiramo s leva na desno, uslovno rečeno, onda parni i neparni čine po partiju. Dobro, tu, to smo već radili praktično prošlog časa, samo što smo radili za ove, kako se zove, za cikluse. Znači, to je isto, to je isto prošlog časa. Ništa, znači... Ok. Dobro, znači možemo da ih indeksiramo, što bi... se vratimo na crno. Znači, prvi čvor B1, čvor B2, čvor B3 i tako dalje, čvor VK. I sad možemo tako da ih indeksiramo. Kako to da ih indeksiramo? Znači, mi smo radili za ciklus, ali tako? Da ih indeksiramo čime? Čime ih indeksiramo? Pa, se čujemo? Čujemo se. Znači, čime ih indeksiramo? Indeksiramo i pripadnosti. Znači, najčešće ih indeksiramo klasi koji pripadaju, tako? Tako da, ako kažemo, to smo radili, znači, na prošlom času, ako V1 pripada, ajde, dok sam ovo crveno, znači, ako, plavo, nema veze, ako pripada klasi X, onda V2 mora da pripada klasi Y, pa V3 pripada klasi X. Sad, problematično je bilo kod ovih ciklusa, znači, zato što ovde, kao što vidite, svaki neparni pripada X, znači, imamo da V1, V3, V5, ovako kako sam ja uzeo, pripadaju X, a V2, V4, V6 i tako dalje pripadaju Y, tako. I sad je bilo problematično da će se desi ako je, recimo, pretposlednji, znači, ako je, ne pretposlednji, nego, pa dobro, ajde, poslednji element ciklusa neparan, ako je poslednji element ciklusa neparan, on bi trebalo da pripada X, a V1 takođe pripada X, poslednji element ciklusa
i, ovaj, i V1 bi trebalo da budu veze. I onda je tu kontradikcija, znači za neparne cikluse to, to nije moglo. Da. Znači, međutim ovde, kako god, na primjer da je VK ovaj ovde, VK minus 1, VK minus 1, ako, ako bi K minus 1 bio recimo neparan, onda bi on pripadao, pripadao x, a onda bi vk pripadao y, i to bi bilo ok. Znači svaki neparan tako pripada x, a svaki paran pripada y. Ako bi vk minus 1 sa druge strane bio paran, to bi bio drugi slučaj. Znači ovo je prvi slučaj, ovo je drugi slučaj. Onda bi ovo pripadalo y, onda bi ovo pripadalo y, a ovaj vk bi pripadao x, i takođe nemamo nikakvu kontradikciju. Tako da ovaj, znači sigurno, sigurno pripada, pripada, znači o, sve smo lepo što, što je rekao Marko indeksirali, ali indeksirali smo ovaj, indeksom klase koje pripada, kako sam ja ovde nazvao pripadnosti klasa. Ne samo sad, vidite, imate još uopštenje znači, ovog zadatka, znači nije put samo taj koji je, koji je bipartitan, nego bilo koji acikličan graf je bipartitan. Znači bilo koji graf koji nema ciklus je bipartitan. Znači kako izgleda graf koji nema ciklus? Znači on prosto, kao što vidite ovako, i, na primjer, krenete od nekog čvora U, poređate sve njegove susede, pa sad, ovaj, znači ovde ovi susedi međusobno nisu u vezi, jer ako bi bili u vezi, onda bi, ako bi bili u vezi, onda bi imali ciklus. Znači onda mora ovako, sad ovaj sused ima neke svoje, da kažemo, susede pored ovog, znači ovaj neki, ajde, da ga nazovem V, znači ima neke svoje, ovaj ovde čvor, znači pored njega, on ovaj takođe ne sme, ne sme da ima, znači niti u vezi sa ovim, ajde, ovaj, da nazovem, na primjer, V1, ovaj V2, ovaj VK, znači V2 ne smije da bude ni sa jednim od ovih V1 do VK, ali ne smije da bude ni sa jednim, ako ove, ne znam da bi sa W1 do V, znači ne smije da bude u vezi ni, ni sa njim, nego mora da ima neke nove, tako, susede, osim ovog suseda U. Znači vidite da svaki čvor mora da ima, da kažemo po znacima navoda, neke nove susede, i to bi bio, dakle, acikličan graf. I vidite da ovaj acikličan graf upravo na sličan način možemo da indeksiramo. Znači da kažemo, ok, ovaj čvor U, ajde da koristimo ovu plavu boju kao što sam malo pre, znači ovaj čvor U pripada X, znači kao što sam malo pre to uradio, onda sledeći, vidite ovaj sledeći njegov sused ovde, vidite ovde, pripada Y, odnosno sad svi njegovi susedi moraju da pripadaju Y, znači svi ovi u ovom, da kažemo, drugom redu, da ga tako nazovemo, moraju da pripadaju Y. A svi ovi ovde, u trećem redu, što sam označio sa W, oni moraju da pripadaju x. Vidite, po nivoima, elementi prvog nivoa pripadaju x, pa elementi trećeg nivoa pripadaju x, pa elementi petog nivoa pripadaju x, i tako dalje, i tako dalje. A elementi drugog nivoa, elementi četvrtog nivoa, elementi šestog nivoa, oni pripadaju y. Eto, to je, da kažemo, uopštenje ove priče o ovom, kako se zove, ovim bipartitnim
ne bipartitim, izvinite, aciklični, isključujem se ovo, acikličnim grafovima. Znači, ne samo put, nego bilo koji aciklični graf, a put je jedan od acikličnih grafova, mora da bude bipartitim. Dobro, ima li pitanja? Nema. Dobro. Ajde sad ovako. Znači, ovaj... Ovaj zadatak, zapravo primer pod B, to je nešto što ste radili na vežbama. Jel vidite moj ekran? 11. pod B. Da. Znači, to je teorema 1.9, tako to u stvari nije. Ali, znači, kad je graf bipartitan? Vidite, nema ciklusa neparne dužine. Znači, kada graf nema ciklusa neparne dužine, ako graf u stvari je veći, nema ciklusa neparne dužine, taj smer, da je on bipartitan, smo već dokazivali prethodnog časa. Takođe, ti na vežbama to pominjali, i to i prošle nedelje i ove nedelje, koliko ja znam. Znači, i naravno tu teoremu 1.9 imate dokazano na slajdovima, i ja mislim da vam nisam poslao snimak, pogledat ću, ne znam, ako neko prati one moje snimke, što vam šaljem, da li možete da mi kažete možda da li sam poslao snimak za teoremu 1.9? Niko ne prati moje snimke. Dobro, uludo pričam. Ili uludo sam pričao prošle godine. Zavisi. Dobro. Morat ćete na kraju da ih malo i propratite. Sve. Nego ovako. Znači, pominjali smo to više puta. Znači, dokaz smo pomenuli prošlog časa, znači, u ovom smeru s desna u levo. Ja bih hteo nešto ipak da malo dokaz je poprilično na slajdovima koje sam dao, vidite ovde vidite to je, znači ovo je dokaz, odavde počinje. Izvinite, ja sam se prešao, znači dokaz sleva udesno, znači lapsus, dokaz sleva udesno smo radili prošlog časa, a dokaz desno ulevo, dakle ako nema neparnih ciklusa je bipartitan, taj deo dokaza, vidite, počinje na 40. slajdu i ide, znači 41. i praktično 42. je samo formalnost, finalizacija toga što se nalazi na tom 41. I bitni su ovako ova dva puta koja se, vidite, prožimaju. Znači, to su ta dva puta, P i Q i tako dalje i tako dalje. Vidjet ćete šta tu stoji. Međutim, vidite, on je onako poprilično formalizovan, matematički, kažemo, lepo izgleda, elegantno izgleda ovaj dokaz. I sad kad ga možda prvi počitate, vi ćete kaži, ili kad me slušate na tom snimku, vi ćete kažete, pa odakle ova ideja. Međutim, ta ideja nije baš tako pala s Marsa, pa ću ja malo da ogolim tu ideju, tim što ću da vam nacrtam na ovoj tabli par stvari. Ajde da nacrtam par stvari. Ovako, jel vidite ovu tablu?
Da. Ok, znači... O čemu se radi? Znači, mi treba pokažemo da ako graf... ćemo crno... Graf, znači, nema neparne cikluse ili konture, kako god hoćete, cikluse, da je bipartitan. Ok. E, vidite, ajde sad da koristimo onaj čuveni BFS. Znači, koji smo pričali, o kome smo pričali na prethodnom času. Sećate se da BFS skroz ide uz bipartitne grafove. Evo sad ovako podsjetnik, ja ću ovde samo da napišem. Sećate se da smo imali ono, onako nekakav graf, ovako je nešto išlo i sad da li je on bipartitan graf i rekli smo krenemo od bilo kog čvora, na primer čvor, ne znam, U, evo odavde, i onda kažemo on pripada, ali tako, proglasimo ga da pripada X. Onda ovi njegovi moraju da pripadaju Y-u, je li tako, njegovi susedi moraju da pripadaju Y-u, pa sad gledamo susede prvog ovog suseda, to je ovaj ovde, prvi sused. Pošto on pripada Y, ovaj njegov sused mora da pripada X, i na kraju ovde imamo ovaj sused ovog suseda, znači ovaj sused ovog suseda mora da pripada X. I vidite da nemamo nikakvu kontradikciju. Nikoja dva čvora, koje sam isto obojio, nisu povezana im. Da sam recimo ovakav slučaj imao, pustim ovde da kažem BFS, radim pretragu, onda bi imao problem. Znači, krenem od proizvodnog čvora, tražim njegove susede, ovaj mora da bude iz Y, i onda postoje dva čvora, to je ovaj ovde i ovaj ovde, koji su povezani, indeksirani su, da kažemo, istom oznakom Y, tako. I tu je problematično. Dakle, ovaj BFS metod se itekako dobro slaže ili, da kažemo, koristi, znači u konkretnom slučaju za ispitivanje da li je graf bipartitan ili nije bipartitan. E, pazite sad ovako. Što ja i za pustiti BFS metod na graf koji nema neparni ciklus. Znači, šta bi ja uradio? Znači, krenemo od proizvodnog čvora, neka mi je ovo neki proizvodan graf, ne znam kako izgleda, samo znam da, evo, ovo je ovde čvor, jer vidite, nešto izgleda kao da se... Da. E, ovo mu je neki proizvodni čvor, nebitno. Naprimer, kao što smo malo pre označavali, evo ga U, i sad, pošto idem BFS pretragom, znači BFS mi prvo obilazi, znači prvo ispitujem čvorove koji su u vezi s ovim čvorom, znači sve čvorove koji su u vezi s ovim čvorom, znači sve njegove susede. Znači sve njegove susede. Znači U, i rekli smo ovde uzimam neko V1, pa onda ovde uzimam V2 i tako dalje. Uzimam ovde VS, znači od V1 do VS. I sad sećate se, ok, ovaj čvor je u X, ovi čvorovi su u Y, ovaj čvor mora da bude u Y i ovaj čvor mora da bude u Y. Jel ok? E sad, vidite ovako,
Šta sigurno znam? Sigurno znam da ovi čvorovi ovde, koji se nalaze, da kažem, koji su susedi, znači ovi ovde čvorovi, koji su susedi ovog čvora u, ne smiju da budu u vezi. Jer ako bi neka dva bila ovako u vezi, prvo, ne smiju da budu u vezi zato što graf ima, ne smiju da budu u vezi zato što graf nema neparni ciklus. Ako bi bili, na primjer, V1 i V2 u vezi, napravili bi trugo. Ako bi VI i VJ generalno bili u vezi, napravio bi trugo. Znači, gde god ovako, napravio bi ovakav neki trugo. U, VI i VJ, napravio bi trugo. Znači, nema neparnih ciklusa. Znači, ovi međusobno nisu u vezi. Što znači da ovi mogu da mi budu znači, ne postoje dva čvora, ova V čvora, koje su u vezi. I zato mogu sve da ih stavim u Y. I neću da narušim nikakvu bipartitnost. Kad narušim bipartitnost? Kad stavim dva čvora u istu klasu, oni su mi u vezi. Za sad ništa nisam narušio. Je li okej to? Znači, ne sme da mi ovi... Znači, moram nekako da dobijem bipartitan graf. Vidite kako dobijem bipartitan graf. Pa bipartitan graf dobijem ovim obilaskom BFS. Evo, idemo dalje. Zašto dalje to mogu da uradim? Znači, ajde sad da vidimo ove neke susede da ispitamo od V1. Evo, susedi od V1 su mi, na primjer, W1, to su neki novi, W2, i tako dalje do WVS. E sad, šta može dalje da se desi? Znači, rekli smo V1 do VS, znači sve njih i tako dalje. Sad ovde imamo, na primjer, ovaj VS, ne VS, nego ajde ovde ćemo da stavimo V, na primjer, WVL. I dalje, sad tražimo ove neke susede, se izbrisao ove ivice za V2, ok. E sad, šta ja ovde mogu da uradim? Da li mogu sad ove da stavim u X, zato što su mi svi, evo, znači, da stavim u X. Ovo je tačno nešto mi ne radi. Znači, da stavim ove W1 to W2 WL u X. U X moram da istavim, zato što su svi vezani za čvor koji je iz Y, je li tako? E sad, da li ću ja da narušim ovde nekakvu nešto što ima, neće više da mi bude bipartitan graf? Pa, neću da narušim. Zašto? Jer ako bi, vidite sad o čemu se radi, ako bi, šta meni treba? Meni treba samo da su, na primjer, W1 i U, da mi se, da nemaju vezu. Znači, ako bi W1 i U, na primjer, imali vezu, onda bi šta? Ako bi postojala ovako, ajde se ti već ovo morati drugu boju, znači ako bi W1 i U imali vezu, onda mi graf ne bi bio bipartitan. A da li to može? Pa ne može, zato što bi V1, W1 i U pravili trougao.
u tom slučaju. A rekli smo da graf nema neparne cikluse. Znači, graf nema neparne cikluse. Znači, ne postoji, drugim rečima, kontradikcije, ne postoji veze između W1 i U. Znači, ne mogu ovako nešto da uradim. Znači, skidam sad tu vezu. Ok. Znači, skidam ovo. Znači, a to da li će da ovaj neki W1 da mi bude W1 da mi bude u vezi sa nekim od ovih V1 do VS, to me ne zanima. To možda i može, zato što svi ovi V1 do VS su u Y, a W1 do WL su u X. Znači, to ne treba, nema potrebe uopšte da ispitujem da li su oni u vezi. Meni je bitno samo da elementi koji su iz iste klase ne budu povezani nekom ivicom. I sad isto možemo da ponovimo postupak za sve čvorove, je tako, koji su susedi od ovih ovde V-čvorova. Znači, potpuno sve možemo da ponovimo i vidjet ćemo da ni jedan i sve njih možemo da stavimo u klasu X. I ni jedan od njih ne može da bude vezan za U. Evo sad uzmemo proizvoljan čvor. Zapravo proizvoljne susede ovih čvorova koji su, znači, ajde ovo da označimo ovako samo, ovo je kao neki prvi nivo, kao što smo malo pre označavali, ovo plavo je neki drugi nivo i ovo ovde je, da kažemo, treći nivo. Ajde sad da uzmemo neke čvorove iz četvrtog nivoa. Znači, čvorovi četvrtog nivoa, to su susedi od ovih čvorova koji su u trećem nivou. Znači, recimo, evo ovako, uzim neke čvorove koji do sad nisam obišao ovim odlaskom svih suseda. Šta bih dobio? Znači, njih bi morao, znači, da stavim u klasu Y. Znači, ovako. U klasu Y bi morao da ih stavim. U klasu Y, tako. E sad, i ajde da ih označim, ne znam, sa, ovaj, kako se zove, šta ja znam, kako da ih označim, ajde sa T, da ih označim T1, znači to su mi čvorovi T1 do, na primer, svažilo slovo sam upotrebio do TM. Šta, da li može sad, pošto su oni svi u Y, zbog toga što su vezani za ovaj čvor ovde koji je u X, da li neki od ovih T-ova, znači, kad narušam bipartitnost, ako mi neki od ovih T-ova koji su u Y je u vezi sa nekim od ovih V-ova iz drugog nivoa koji su takođe u Y. Da li to može da se desi? Da li može, recimo, ovaj T1, na primer, evo, namjerno ću onako crveno, znači, da li ovi T1, recimo, može da bude u vezi sa T2? Ovako, da se napravi. Šta bi dobio? Onda bi dobio, kad bi T1 vezao sa V2, onda bi dobio ovako petougao. Jel ovo da je petougao? Dobio bi petougao. Ali onda bi to bila kontradikcija. Graf nema neparne cikluse. Graf može da ima samo parne cikluse. Znači, malo pre, ako se sećate, dobio bih trougao da sam spojio, na primer, neki ovaj iz trećeg nivoa sa U, koji je u prvom nivou, a sad kad spajam, znači, sad da sam spojio, znači, čvor iz drugog nivoa sa ovim čvorovima iz četvrtog nivoa, dobio bi petougao. Znači, vidite, kad spajam čvorove iz parnih nivoa, drugim rečima, ako nastavimo sad ovaj proces, znači PFS, kada spajamo čvorove iz parnih nivoa,
dobijamo neparne cikluse i takođe kada spajamo čvorove iz neparnih nivoa dobijamo takođe neparne cikluse, a ne smemo da ih dobijemo. Znači, drugim rečima, ovom PFS metodom lepo možemo da sve elemente, znači u prvom, trećem, petom i tako dalje, sedmom nivou, da stavimo u klasu X, a sve ove čporove iz drugog, četvrtog, šestog i tako dalje, iz parnih nivoa možemo da stavimo u klasu Y. I da ne narušimo ovu bipartitnost o kojoj pričamo. Da li ovde ima nekih pitanja? Znači, vidite da je ovo zapravo i dokaz na neki način, iako je ovako malo crtkanje, malo je neformalan, ali ovo je isto validan matematički dokaz, samo kad treba malo obličiti. Isto je validan dokaz da ako graf nema neparne cikluse, da je on bipartitan. Pogledajte samo, obratite pažnju na ovo. Kako sam ja ovde napravio na ovom slajdu? Aha, vi, dobro, da se vratim samo na slajdu. Kako sam ja ovde na ovom slajdu napravio klas? Pogledajte šta mi je klasa X. To je ovo. To su svi čvorovi koji, znači, fiksiram neki čvor U, to mi je onaj U, znači prvi čvor, koji mi je u prvoj klasi, i svi čvorovi koji su mi na parnom rastojanju, vidite ovo, svi čvorovi X koji su mi na parnom rastojanju, su mi u prvoj klasi. A ovde, svi čvorovi koji su mi na neparnom rastojanju, su u drugoj klasi X. Pa zar ja to u stvari nisam ovamo napravio, znači sa ovim BFS sa ovom BFS strategijom. Znači evo, ovi čvorovi ovde, znači čvor U, evo sad ću da uzem, ajde, ljubičastu boju. Čvor U mi je na parnom rastojanju od U, zato to je rastojanje čvora U. Rastojanje čvora U od samog sebe je nula. Čvor, vidite ovde, ovi koji su u trećem nivou, čvor W1, čvor W2, WL i tako dalje, oni su na rastojanju 2. Oni su na rastojanju 2. Znači, u WB1, u WB2, u WL, oni su mi na rastojanju 2. Znači, svi su oni na parni. I tako dalje, i tako dalje. A ovi čvorovi B1 do VS, oni su mi na neparnom rastojanju i zato se nalaze u Y, zato što su na rastojanju 1. Znači svi su na rastojanju 1. V1 do VS su na rastojanju 1. Čvorovi od T1 do TM su mi na rastojanju 3. Evo ga ovo. Rastojanje 3. Znači 1, 2, 3. Znači svi su mi oni na rastojanju 3. Dakle, eto, da kažemo, te analogije između ova dva, da kažemo, dokaza jedne te iste teoreme. Ok, ima li ovde pitanja? Halo? Da li se čujemo? Čujemo. Da li imamo pitanja za ove neke stvari, da li treba još nešto da jasnim?
E sad, dobro. Kako? Pa mislim da nema. Pa dobro. I ja mislim da nema, mislim ono, malo crtamo, malo se zabavljamo. Ovaj, e sad, vi naravno, ovaj deo 11a možete da dokažete preko ovog 11b, znači da, da li je put bipartitan prav, pa naravno da nije, zato što nema uopšte cikluse, pa nema ni neparne cikluse, kao što ni onaj acikličan prav koji sam crtao, znači on nema uopšte cikluse i naravno da je bipartitan, pošto nema cikluse, nema ni neparne cikluse. Dobro, ovo se ovim, kako se zove, geometrom, to nećemo stići danas, zato što je 7.25, ovaj, ovaj 12. i 13. Primer, ajde, to ćemo da ostavimo za sledeći put. 13. primer je u stvari mnogo bitna stvar, to je teorema, teorema 1.8. Teoremu 1.8 ja sam dokazao matematičkom indukcijom ovde na slajdovima. Znači vidite, ako vi nacrtate n tačkica u radu i, i stavite manje od n minus jedne linije, evo, na primjer vam je ovo kad stavite dve tačkice, i stavite manje od 2 minus 1 linije, to je stavite 2 minus 1 linije 1, tako, stavite 0 linije, morate manje od 1 linije stavite, to je 0, vi sigurno dobijete nepodesanje. Znači kako god da spojite, znači ako imate, na primjer, 5 tačaka, vi stavite manje od 4 linije, možete staviti 1, 2, ili tri linije, kako god i gde god stavite, dobit ćete nepovezan kraj. Sad, to se zaista ne dokazuje se teško indukcijom po broju čvorova, međutim, da li možemo nekako, znači, da kažem, ja sam pošto je u putu komentarisao, ok, sve to indukcija, indukcija je više forma zapisivanja nego što je metod dokazivanja. Sve to možemo ovaj, da ispričamo ovako nekim jezikom koji nije tako formalan, koji nije tako robustan. Znači možemo više ovako zdravorazumski da ispričamo neku priču. Ne mora sve da ide ovako formalno na tematiku. Ajde nekako zdravorazumski da razmišljamo, znači kao nekim tačkicama u radni i nekim linijama koje spajaju te tačkice, i ako ima, da kažemo, nedovoljan broj tih linija, a to manje od n plus 1, da dobijemo da je graf povezan. Ali možemo to pokazati. I to, ajde, a pošto možda u trenutku sad idem i kraju, ovog našeg današnjeg viđenja. Ja ću da vas ne opterećujem, ja ću za čas da ispričam, možda nije tako baš jasno na što citam. Znači, pitanje je koliko je minimalni mogući broj ivica u povezanom grafu reda n. Znači, a ovde stoji graf sa manje od n minus jedne grane nije povezan. Znači, znači sigurno znam da sa manje od n minus 1 nije povezan. E sad, sa n minus 1 može da bude povezan, a i ne mora da bude povezan. Znači, ako imate graf sa n minus 1 granom, može da bude povezan, a i ne mora da bude povezan. Jedan graf koji ima n minus 1 granu, a jedan čvorova vam je put, je li tako? Put ima tačno jedna grana, tačno jedna čvorova i tačno jedna minus jedna grana, znači on je povezan. Ali možemo da nađemo primjer gde je ne povezan, a da ima jedna grana i jedna minus jedna, vrlo lako, a da ima jedna grana i jedna minus jedna, a ovo se se zove jedna čvorova i jedna minus jedna grana. E, ali ako ima manje od jedna minus jedna grana, onda je
onda je sigurno nepovezan. Dakle, odgovor na ovo pitanje je koliki je minimalni mogući broj grane ili ivice u povezanom grafu, to je znači odgovor je n plus 1. Ok. E sad, kako da se dokaže da, ako je, znači hoćemo da dokažemo, da, evo, ja ću sad da iscrtkam, znači, ovaj, moje čuveno crtkanje, ovde, kako ćemo da, znači, vidite moj ekran? Da. E, znači, kako ćemo sad ovo da dokažemo? Znači, imamo n čvorova i imamo n minus jednu granu ili ivicu, kako god hoćete, ili manje od n, manje ili jedno od n minus 1. Manje, izvinite. Ne, manje ili jedno, onda manje od n minus 1 grane, da pokažemo da je nepovezan. Nepovezan. Samo da vidim kako se to vama prezentuje. Ok. Dobro. E, sad ovako. Znači da je neko razine. Dobro. Ajde sad ovako, a što mi ne bi pretpostavili suprotno? Da graf sa n čvorova i sa manje od n minus 1 grane da je povezan. Znači, da pre... Da, pretpostavimo. Znači, da, pretpostavka je da je graf G, znači, povezan. Ako bi bio povezan, ajde da pustimo ovaj, recimo, na taj graf G ovu BFS metodu. Znači, krenemo od proizvodnog čvora U, pa uzmemo sve njegove susede, ovako uzmemo sve njegove susede, pa susede svih suseda koje nismo do sada obišli. Znači, uvijek uzimamo različite elemente, na primjer, ne znam, za ovaj čvor ovde, možda je on u vezi, ne znam, sa ovim ovde, ali njega smo već obišli, više ne uzimamo u obzir, ne smeštamo ovaj čvor ovde, to ne radimo. Nego njega smo već obišli, stavili smo u prvi nivo i gotova stvar. Znači, ako bi bio povezan, znači samo gledamo, ako bi bio obiđen pri prvom prolazku. Znači, samo gledamo one čvorove koje u datom trenutku nismo obišli. Znači, vraćamo se na ovo, znači ovde tražimo one koje nismo obišli, i tako dalje, i tako dalje. I sad, šta mi možemo da kažemo? Prvo, koje pitanje se ovde postavlja? Evo, ja ću ovde sa desne strane. Da li mi na ovaj način obilazimo ovim metodom, da li obilazimo sve čvorove grafa G? Znači sve čvorove koji pripadaju u grafu. Da li mi obilazimo sve čvorove iz grafa G? Znači, naravno, pretpostavili smo da je graf G, jel tako, povezan. I nekako nam je logično, jel tako, da ćemo da prođemo kroz sve čvorove ovim postupkom. Idemo, znači, susedi, pa susedi suseda, pa susedi susedi suseda, i tako dalje. I nekako je logično da ćemo, intuitivno je jasno da ćemo da prođemo kroz sve čvorove
u grafu G. Međutim, možemo li mi nekako to formalno, matematički da kažemo zašto, znači baš da kažemo da, to radimo zbog toga i toga, ne ovako ono kao pa intuitivno nije jasno. Da li imamo odgovor na ovo pitanje, da ćemo mi na kraju da odličemo ovom dodom sve čvore iz Delta. Pa da, znači može, ako pretpostavimo da ako smatramo neki proizvodan čvor, čvor iz koga krenemo, postoji put od njega, ćemo tako susede da obilazimo, da dođemo do njega, možda tako nekom induktivnom metodom da se pokaže možda. Pa vidite, prvo ovako, sad, mislim, ako nije baš, nije mislim za okružen odgovor, znači, kako sad vi možete da znači, ok, imamo sad ovdje neki čvor, ne, jel tako? Mi sigurno znamo da postoji put između U i V, zato što je graf G povezan. Sad taj put sigurno ovako nekako ide. Jel tako? Prvo, znači, ako posmatramo U, V put, U, V put, znači on sigurno posle U dolazi neki sused od U, jel tako? To je neki od ovih ovde, U iz prvog nivoa BFS, tako. E sad, drugi element puta može da bude neki iz ovog trećeg nivoa, recimo susedi od ovog. Recimo, a profesor, ovo, ne vidimo u ekran, ako delite. Aha, a zašto ne vidite, to sad dobro, izvinjavam se. Sad li vidite? Da. E, okej. Okay. Znači ovako, ajde idemo ovo. Zašto ćemo da obiđemo, recimo, ovaj neki proizvodni čvor V? Evo ga ovdje. Jel ga vidite? Okej. Pa, prvo znamo da je G povezan. Evo ga ovdje. To sam napisao. Što znači da postoji neki UV put između U i V. Jel tako? Postoji nekakav put. I sad pokušavam da rekonstruišem taj put. Na koji način ja mogu da rekonstruišem taj put? Pa sigurno, ako krenemo od U, evo ga ovdje, posle U mi dolazi neki čvor koji je na ovom putu, mislim na ovom UV putu. Na ovom UV putu. Posle mi dolazi čvor koji je u vezi sa U. Koji je u vezi sa U, a to su neki, to je onda neki sused od U. A svi susedi od U, evo ih ovde u ovom prvom nivou. Ih ovde u tom prvom nivou. Znači, zato što BFS algoritam pobroji u prvom koraku sve ove susede od U. E, i onda sigurno znam da mi je U1 ovo. Sad, znači, ako mi je ovo put U, pa U1, pa U2 i tako dalje do nekog UK, koje je jednako ne, šta može da mi bude U2? U2 mi je, jedino što znam da mi je U2 u vezi sa U1. Znači, U2 može da bude neki od ovih ovde, znači tu može da bude U2, ali može da bude i U2 neki od već obiđenih. Naprimer, može da bude, evo sad, recimo, ovaj neki ovde koji smo ovde obišli u prvom ovom nivou, znači ovaj neki US, to može da mi bude U2. Znači, može jednostavno u ovom grafu i ovde da postoji neka ivica. I onda da mi ide put ovako U, U1, pa U ovaj ovde, to mi je U2, to mi je neki esti čvor u ovom ovde. Sve jedno, ako je i tako, ponovo znam da ja mogu čak i da skratim ovaj put od U do V i da kažem, umesto da idem U,
U1, U2, ja odmah da idem na UUV. Znači, umjesto ovako da idem u U1, U2, ja mogu da idem u U2. I tako. Znači, i ovim postupkom ću sigurno da dođem do V. Znači, deo rekonstruišući ove čvorove na putu, sigurno ću da dođem do čvora V. Znači, ako idem tako korak po korak, znači, gledam gde mi je sad U3, U3 mi je ili ovde, ili je neki od obiđenja. Ako mi je neki od ovih ovde, ja se spustim za jedan nivo. Ako mi nije neki od obiđenih, samo idem udesno, mislim, idem po tom nivou. I tako ću jednog trenutka, znači ako idem po tom nivou svakom koraku ili za jedan nivo na dola, znači ja sigurno jednog trenutka dolazim do ovog čvora V, odnosno formiram V. Znači sigurno ovom BFS analizom dolazim do V. Znači to je jedan način kako razmišljamo, znači ono bukvalno, znači pešački korak po korak ja konstruišem ovaj put od U do V. To je jedan način. E sad, drugi način je da kažemo ovako, hajde pretpostavimo suprotno. Znači, ovo je jedan način da kažemo ono osnovački način. Znači, bez ikakvih teorema, bez ikakvih prethodnih znanja, ja konstruišem, znači ja jedino znam šta mi radi BFS, algoritam, konstruišem i stići ću sigurno do ovog čvora V. E sad, drugi način bi bio da iskoristim možda jednu teoremu i kažem ovako, ok, pretpostavimo suprotno, da postoje ovde neki čvorovi, ovako, koji je ovaj algoritam, znači nije obišao, znači to bi ovako neki bili čvorovi ovde, znači možda vezani ovako i tako dalje. Jel tako? Znači ovaj, išli smo, obišli smo znači ovaj deo, znači koristili smo ovaj algoritam, obišli smo šta smo mogli da obiđemo i ostali nam je ova ovde, znači ova ovde grupa čvorova koja nije obiđena. Šta sad kaže, znamo da je graf G, jel tako, povezan. I šta sad kaže ona teorema čuvena 1.8, sa kojom sam počeo čas, ne 1.8, izvinite, nego 1.7 teorema. Šta nam ona kaže? Znači, pošto je graf povezan, onda, znači, kako god da isparcelišemo čvorove na dva dela, pri čemu prvi deo označimo sa V1, drugi deo označimo sa V2, onda sigurno postoji, jel tako, ivica koju smo u teoremi nazvali V1, V2. Evo ovako. Šta to znači ivica V1, V2? Pa neki čvor sigurno postoji, recimo, evo da uzimo ovaj čvor ovde, i lupio sam ovaj čvor ovde, znači potpuno dva pozvane čvora, ajde, možda ljubičasto da ih ovako označim, znači sigurno postoji ovako jedna ivica. Tako, vezano, tako. Znači kako god da sturim ove čvore na dva disjunkta skupa, znači drugim rečima napravim razbijanje, sigurno postoji ovako jedna ivica između nekog čvora iz prvog skupa i nekog čvora iz drugog skupa V2. Pošto postoji takva ivica, šta sam ja u stvari uradio? Znači, kad je algoritam onda došao do ovog ovde čvora iz V1, ovog ljubičastog čvora iz V1, to je ovaj ovde čvor, on je mora da obiđe i ovaj čvor iz V2. Zašto? Zato što algoritam obilazi sve čvorove, sve susede ovog čvora iz V1, a sused ovog čvora iz V1 je ovaj ovde čvor iz V2. Znači, to je nemoguće.
Znači, nemoguće da je ovaj ovde čvoris VS2 ostalno obiđen, jer kad je algoritam došao do njega, stigao je do njegovog suseda. I onda je to, znači, kontradikcija da postoji ovakav, da ovakav skup V2. Znači, ovaj skup V2, znači, ne može da bude neprazan, znači, prazan. Drugim rečima, ako pustimo ovaj algoritam, znači, sigurno dobijamo ovako jednu strukturu, znači ono obiđe sve čvorove, svih n čvorova, znači da se vratimo, ono obiđe znači svih n čvorova i kako ih obiđe, pa evo ovako, znači prvo sve susede, pa susede suseda koji nisu obiđeni, pa susede suseda koji nisu obiđeni, i tako dalje, susede suseda, susede suseda, i tako dalje, koji nisu obiđeni. I na kraju imamo svih n čvorova. Ovo je tih n čvorova. Znači prvi čvor, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi i tako dalje. Ovo je neki n-ti čvor. I šta sad znamo za ovakvu strukturu? Da svaki put kad je obišao po jedan čvor, graf je išao preko neke ivice. Znači za drugi čvor koristio je ovu ivicu E1, je li tako, kad je obilazio čvor 2, on je koristio ivicu E1. Za treći čvor koristio je ivicu ovu E2. Za četvrti čvor koristio je E3. Za peti čvor koristio je E4. Znači uvek za n-ti čvor koristio je ivicu EN-1. Što znači da u grafu, vidite, sve su to različite ivice, što znači da u grafu sigurno imamo ivice E1, E2, EN-1. A to je kontradikcija, zašto? Zato što šta kaže? Šta kaže da u grafu imamo manje od N-1 ivice? Znači manje od N-1 grama. Znači to je kontradikcija. Dakle, ispada da moramo da imamo, ako je povezan, moramo da imamo bar n minus 1 gram, odnosno i to je kontradikcija. Znači, kontradikcija sa pretpostavkom da je graf povezan. Da je graf povezan. Znači, graf mora da bude nepovezan, kao što ovde piše. Vidite kako BFS, znači ovaj BFS algoritam nam daje zapravo dokaz na jedan, da kažemo, eto, poprilično BFS lagan algoritam, to je, da kažemo, bio metod, samo kako obilazimo čvorove i kako na lagan način možemo pomoću tog algoritma da dokazujemo neke matematičke stvari. I da kažemo druga stvar, videli smo upotrebu u ove teoreme 1.7 koja je na izgled prosta, što sam pričao na prošlom času, a vidite da je njena upotreba, da se ona lepo, da kažem, slaže sa BFS-om, jer sam tu koristio, jer sam pomoću te teoreme što bih pokazao, da BFS algoritmom dolazimo do svakog čvora u povezanom grafu. Ili povezane komponente. Mislim, komponente povezanosti. Dobro, ovo je još jedan način kako, jedan elementarni način kako može da se dokaže ova teorema 1.8, mada vrlo lako se ona dokazuje i ovom indukcijom. Ovi dokazi suštinski su veoma slični ovu indukciju. Profesore, da li ste pobegli? Da li treba da vidimo tablo? Ne. Znam da mi je tabla isključena. Ona se tako isključuje, ali nemam šta da pokazujem na tabli, nego samo pričam da su dokazi indukcijom, znači ono što imamo na slajdovima, i ovaj dokaz pomoću BFS algoritma, znači ovaj dokaz
indukcijom obdeštaje i pomoću imamo i dokaz pomoću BFS algoritma veoma slično, veoma slično, samo što je nekako ovaj dokaz prirodni, ovi što sam vam sad prikazao na tablu. A takođe sam rekao da ova teorema 1.7, to je eto to koje je prosta, ali pomoću eto nje dokazujemo da se algoritam sa, zapravo obilazi sve čvorove u grafu, u povezanom grafu ili u komponenti povezanosti. Znači, ona je ipak ključna za tako nešto. A pričao sam o njoj na početku časa. Eto, toliko sam imao za večeras. Ako nema pitanja, znači dijametar ćemo na sledećem času i radit ćemo takođe i ove podgrafove. To ste radili na vežbama, ali ćemo malo takođe tu da se podsjetimo. Na vežbama ste to radili prošle nedelje, podgrafove i operacije sa grafom takođe. E, dobro. Je li ima pitanja?